Danas pripremamo crveni pasulj sa postnom testeninom, pečenu kilerabu i celer sa kukuruznim brašnom i susamom, salatu od crne rotkve i praziluka i bombice od maka. Pripremamo crveni pasulj sa postnom testeninom. Pasulj smo zatopili 200 g pasulja prethodni dan i on je nabubrio. Prokuvali smo, prvu vodu smo bacili i sada ćemo da stavimo da se kuva i stavljamo sastojke, crni luk, jednu glavicu naseckanog crnog luka, jednu sušenu papriku i sada poklopimo da to nama se kuva dok se deku ne skuva. Dok nam se pasulj kuva, mi počnemo pripremu našeg drugog jela, pečene kileraba i celer sa susamom i kukuruznim brašnom. Evo sada, da vidimo, tu ide jedna glavica celera, ali pošto nam je ta glavica dosta velika, uzet ćemo polovinu takvog celera i jedna kileraba. Šta tu radimo? Oljuštimo? Oljuštimo i seckamo na tanke listove. Isto tako ćemo i sa kilerabom. Celer, znači, ima puno i fosfora i minerala, jedna izuzetno zdrava namirnica. I ovo je jedna prilika da u postu obogatimo našu ishranu. Uzimam sad kilerabu, isto je ljuštim i sečem na tanke listove. Kilerabu inače isto je jedna zdrava namirnica koja je neopravdano zapostavljena. Ima sve dobre i lekovite sastojke kao što ima i kupus. I dobro da i nju koristimo u ishrani, posebno u postu, kada smo malo ograničeni sa upotrebom pojedinih namirnica. Sad ćemo da lepo posolimo našu seckanu kilerabu i celer. Sada dodamo kukuruzno brašno, 50 g i 50 g susama, jednu kašičicu sušene paprike, pola kašičice bibera i sad to dobro promešamo. Mešamo malo da pusti vodu i da se lepo sjedini. Mislim, može tako, može i rukama malo da se izgnječi to. Sada možemo da uključimo rernu da nam se ugreje, da bismo mogli da složimo to u pleh. Na koliko da uključim rernu? Na 200 stepeni. Da bi nam bilo hrskavo pečeno.
kako ređeš, u što tanjem sloju, je li tako? U što tanjem sloju. Jedan, u jedan red, tako reći, u jedan red. Pa ćemo ako treba da pečemo još jedan plek ili drugi. Treba da bude hrskavo i zbog toga moramo u tankom sloju da stavimo. I koliko pečemo na? Peć je zagrejena na 200 stepeni i pečemo oko 30 minuta. Zavisi kako je čija pećnica, znači treba da bude lepo rumeno i hrskavo. Znači, prema tome ćete da vidite da li je gotovo. Sada dok nam se to peče, mi treba da stavimo, da vidimo pasulj je već gotov, dok smo mi ovo pripremali. I ovaj, dodat ćemo lovorov list. I testenine 100 gram. Posle ćemo da dosolimo pasulj koliko treba. I dodajemo paradajz sok sad, pošto je već kraj blizu kuvanja. I sad ga ostavimo još, dok se testenina ne skuva, još malo da se prokuva, to znači jedno 5 minuta još. Sad u pasulj ću da stavim beli luk. Jedna kašičica soli. Testenina nam je kuvana. Znači pasulj je gotov. Crveni pasulj sa posnom testeninom. 200 grama crvenog pasulja, jedna glavica crnog luka, jedna suva paprika, voda, 3 lista lorbera, 100 grama testenine, 1 decilitar kuvanog paradajza, 4 naseckana čena belog luka, so. Predlog za današnju salatu je rendana crna rotkva sa prazilukom. Sada ću da dodam pola kašičicu soli. 3 kašike sirće. Ja stavljam vinsko sirće, a može po želji ko kako hoće. Može jabukovo, alkoholno, ko kako voli. Salata od crne rotkve sa prazilukom. Jedna crna rotkva, jedan praziluk, 3 kašike sirćeta, so. Sad ću da vidim da li je pečena kelleraba. Jeste, pečena je. Sad ću da je serviram. Pečena kelleraba i celer sa kukuruznim brašnom i susamom. Jedna kelleraba, jedan celer, 50 grama kukuruznog brašna, 50 grama susama, so, biber, slatka mlevena paprika. Sada spremam bombice od maka. Prvo stavljam vodu. To je otprilike oko pola šolje vode. I mak. Jedna šolja maka. To je mleveni mak, tako? Da, mleveni mak. Malo da kuva, da pravi. Malo da provri.
Sada ću da dodam pola šolje šećera. Jednu šolju gris. Jedna kašičica vanilin šećer. Se mora na tihoj vatri i ugasi. Dobro, sad treba da ohladimo to, da, tako? Da, ovo je sad gotovo. Treba malo da se ohladi i potrebno da pravimo bombice. Bombice od maka. Jedna šolja vode. Jedna šolja maka. Jedna šolja griza. Pola šolje šećera. Jedan vanil šećer. Evo, ovo nam je ohlađeno i sad ćemo da pravimo bombice. Uzimam tanjir gde ću da ih serviram. Uvek stavite malo vode pored sebe za da možete lepo da ih oblikujete. Evo, bombice, baš lepa.